ja sam uvek zadovoljan kada su politički protivnici nezadovoljni mnome. Zabrinuo bih se da je obrnuto. Tako da u tom nekom smislu sve je baš onako kako treba da bude. Međutim, kaže sreda, 18. maj, u 11.41 ujutru, mail poslat sa... On je navikao da prilazi po zeći ambasadama. Naslovom dokumentacija za mini hidroelektranu Temska, Stara planina. Poštovana, pa zatamljeno, javljam vam se po preporuci tog i tog, a u vezi sa projektom mini hidroelektrane Temska, pozdrav Aleksandar Jovanović i broj telefona 064, pa sad dalje da ne čitam. A onda mu odgovaraju. Kaže, poštovani Aleksandre, prema evidenciji izdatih saglasnosti i energetskih dozvola, lokacija je slobodna. Neka stranka podnese zahtev. Sve informacije o proceduri za izdavanje energetske dozvole kao i dokazima na osnovu kojih se ocenjuje ispunjenost uslova za izdavanje dozvole nalaze se na sajtu, pa onda idu linkovi i tako dalje. I tako se borac protiv trpanja reke u cevi, protiv mini hidrocentrala, borio da dobije mini hidrocentralu. To je ono vreme kad je imao dužu kosu patero, zalizao se ko da ga krava liznula, stavio neke široke naočare, a predsedniku Vučiću se obratio sa predsedniče najlepše zemlje na svetu. Vidite kako moji prijatelji, ja imamo dobar projekat, ajde nam pogurajte da napravimo mini hidrocentralu. Kako se to od toga postaje uličar koji vodi demonstracije? I još jedna stvar, kada pričate o tome šta je birao Aleksandar Vučić, šta su birali ovi vaši. Pre nego što ste ušli u Skupštinu, imali ste ovde ispred ove Skupštine nekoliko hiljada ljudi. Od kad ste ušli u Skupštinu, 15 ljudi, trotoar ne možete da blokirate, a ne gazelu kao što pretite. Najzad, ovo je pokazatelj, hoću, ovo je pokazatelj kako je gospodin Aleksandar Jovanović Ćuta imao poslednji kontakt sa vodom. Hvala.